domaći fudbaleri, dakle fudbaleri ranije. Evo prilike, evo prve ozbiljne prilike pred golom domaćih, ali ništa, to nije bilo problematično za odbranu Radničkog. Furtula glavom, prilika za udarac i kako lep pogodak postigla Kolubara u 9. minutu utakmice. Kakao lep gol, videli ste ovo, sve slika govori, neodbranjivo. Koliko je proteklo vremena. Obećavajući napad Radničkog, ali zaustavili su to gosti. Đokić. Udarac Đokića, ali je Stani Vuković. Nikočević. Šansa 2-0. Ovog puta je Furtula ubacio loptu u mrežu. To je 15. minut, 0-2 na stadionu fudbalskog kluba Bežanija. Drugi udarac iz ugla, iskoristili su gosti, žali se na poljanje, odnosno korekciju, i teško sada ta lopta fudbalera Radničkog pronalazi put ka završnici. Evo šanse, sada je Stani Vuković zaustavio Vukašin Radosavljević. Radosavljević je uspeo da centrira Furtula, ali zaustavljen je Furtula. Međutim, ponovo lopta u posedu fudbalera u zelenim dresovima, bio je to Kočović. Udarac pored gola. Na drugoj strani Jovanović. Gube loptu i fudbaleri Kolubare, greška Nedeljkovića. Dobra prilika, 3-2 za fudbalera iz Lazarevca i loše to sve završio. Vidite situaciju, koliko je samo igrača u petercu Kolubare. Velika gužva, ali Macuji se postavio. Udarac, još jedan blok i... Međutim, brzo su se vratili igrači Kolubare na pozicije, ali sada Nuredini u dobroj prilici. Nuredini, dupli pas, šansa, prilika i Stani Vuković na kraju sve to se. Verovatno i po neki savet Dragana Ace Bulića, koji je takođe čovek koji posjeduje trenersku licencu. Da vidimo sada prilika za domaće. Ovo je najbolja šansa za Radnički, ali videli ste Furtula i evo opet jedan neubedljiv pas po sredini. Savković. I da li će biti pogodak broj 3? Učinio se na momentu da će biti možda i ofsajd, ali je, čini se, Mile Savković ponovo strelac. To ćemo vrlo brzo uočiti. Gotovo nepremostiva prepreka za napadača Radničkog je kapiten gostiju Nikola Vasiljević. Da vidimo sada ima li nešto do ove akcije. Upravo je na lopti Stojanović. Dobra lopta, ali čini mi se da je igrač koji je sad upravo ušao na teren. Akcija Radničkog, Stojanović. Dobra lopta u prostoru, po levom boku sada. Evo Stojanovića, Ćurčić. Skoči, Kennedy, Ikporo, Đokić, ide Đokić, dobro je uočio Matejevića, lep centar šut, pokušao je mnogo prekida, osim za izmene, tako da ukoliko se u ovom ritmu bude igralo preostalih 15 minuta,
onda teško da će biti neke velike vremenske nadoknade, ali da vidimo, i dalje je otvorena prilika. Evo šanse za Radnički. Ajde, ne! Još dva nova fudbalera dobit će priliku u redovima Kolubare, koja je sada imala šansu, će Tičanin jest za sada, s obzirom da i Sloboda iz Užica ima utakmicu sutra. Evo nove prilike i 0-4. 0-4, mislim da je strelac Krsta Đorđević, igrica brojem 8, sve zasluge za ovaj gol ima asistent Miloš Filipović, dakle četvrti pogodak za goste. Evo, ovog momenta, bez ikakve nadoknade za koju zaista nije bilo potrebe, sudija Nikola Bikić iz Zrenjanina označuje završetak utakmice.